Radio koji sluša vas. Slušate emisiju Bukvalno. Ovo su previše ozbiljne stvari. To je sada ta opasnost, jer je to prodrlo do milionskih masa. Bukvalno. Ovo kad uđe u kupus, preota je tući vola. Mi moramo da krenemo u demonstracije zbog ovoga. Meni je ovo vrlo ozbiljno. Naravno. Bukvalno. Dajte malo logike da uključimo u ovo o čemu pričamo. E, samo nemoj ti logiku, molim. Pa mislim da ni u jednoj državi ne postoji ozbiljnija stvar od ove. Jasmina, slušao sam Baneta i ne bi se ja tu upetljao. Ovo kad uđe u kupus, preota je tući vola. Čovjek je sve rekao, potpisujem sve što kad se, kako se kdo kaže. Zašto bih ja trebalo podržim žutu patku? Zašto to? Pa impulsivno reagujem. Pa ne podržavam ja žutu patku. Samo molim te, nemoj da budeš prema meni bezobrazno ovaj. Pa trudit ću se. Nemaš dušu, u redu, ti nije sramat. Aj, te pitam ovako prema što ti odvalim šamarčeš, kako te nije sramat? Ovo kad uđe u kupus, preota je tući vola. A kad treba da se ide u rudnik, onda naša gospođa Nedeljka neće. Pa neću. Slušate emisiju Bukvalno. Steven Colbert je jedan od najpopularnijih sa tamo američkih voditelja. Otprilike što si ti ovde, to je on tamo. To je sada ta opasnost, jer je to prodrlo do milionskih masa. Bukvalno. Pomaže Bog, Srbijo. Oj, Srbijo, Boži dome. Počinje emisija Bukvalno za mikspultom Saša Ilić, autor i voditelj Jasmina Bukva. Predlažem da izvršimo proveru tehničke podrške, pa da ovu jubilarnu 350. emisiju započnemo i bukvalno na naš način. A i kako bismo drugačije, nećemo valjda da radimo na tuđ način, ili što reče pesnik, mi volimo cure i naške i praške, mi imamo naške, vi imate vaške. Predlažem da za slučaj da neko zaluta u naše bukvalno, da mu isprofilišemo, tako se kaže, taj naš način, tako što ćemo i bukvalno da podsjetimo na kosmos, šta smo. Dakle, sad će nam tehnička podrška otvoriti jubilarno 350. izdanje emisije Bukvalno, onako kako to i bukvalno priliči jučerašnjem danu u Srbiji, Božjem domu. Dakle, hajdemo narode, bukvalno i same suštine srpskog bića zabodeni tamo odakle nemamo kud. Pa eto, nećemo. Nema tih para za koje će da nas izmeste iz odavde gde jedino i jesmo to što jesmo. Ma kako nam primamljivo to nudili zlikovci i holivudske profuknjače koje kakve. Čuli smo pevnicu manastira Svetog Dimitrija, manastir Srpske pravoslavne crkve u eparhiji Niškoj, u selu Divljane, po kojem je čuveni kao manastir Divljane. Poruka je jasna svakom ko želi da je čuje, a da bi je čuo, potrebno je da utiša televizor koji mu odzvanja u glavi, pričamo o tome šta radi onaj u Moskvi, dok mu miševi kolo vode. Dakle, eto nam i prve teme, ali nećemo da se pravimo pametni, jer bi to značilo da to nismo, pa moramo da se pravimo kako bismo uticali na one lajkove i dislajkove botovske za koje nas i bukvalno baš briga. Pa što bismo se time bavili, pa još i bukvalno. Nego, kad smo kod ovog kojim se bavimo, jer se evo već godinama baš pozabavio svima nama, a naročito nama, koji primećujemo da više ni sam ne zna gde udara, ili možda zna. Bilo kako bilo, po kome udara to se vidi, a vidi se i zbog čega. Dakle, jedini zaključak koji bi nas izbavio od bilo kakve ozbiljne analize, očigledno preigrane veličine, koja deluje karikaturalno od tolike samoizleženosti, je ovaj. To je zaključak koji je sadržan u samo jednom pitanju, koje imam na tu temu, na temu Vučić u Moskvu, Vučić iz Moskve. Pitanje glasi, dakle, da li mu planeri gostovanja, ovi tur operatori,
Zaista misle da smo mi Srbi toliko glup narod, da ne provaljujemo ovu igricu. Glavno i jedino pravilo te tur operatorske igrarije je pre izbora u Moskvu, a nakon izbora kod Soroša i ostalih ološa na briefing i na preuzimanje radnih zadataka, za da nas i definitivno dotuče. Postupak je poznat i očekivan, a i efekat je ubitačan za one koji dozvoljavaju da se čekićem više puta udaraju po istom svom prstu, recimo. Eto, udario se jednom, zabolelo ga žestoko, ali sad u nadi da će sledeći put kad se klepi biti nešto drugačije od prethodnog, raspalio pa udara li ne udara po sebi samom. Eto, efekat je ubitačan i za sve ove koji su napenalili svoje kampanje u pravcu rusofilskih poruka, koje će sve do jedne da se svedu na to da su njihovi lideri direktno od Putina dobili zeleno svetlo, brdo para, brdo zlata, dijamanti oko vrata, čik, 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 pogodi, ima živi da ne ostanemo od rusofila. Ali im je ovaj još jednom udario istu zaušku, da ne kažem onu tur operatorsku nitnu. Sve je to naravno već viđeno i postaje zamorno i komentarisati, pa nećemo da se zamaramo ovako međusobno, nego ćemo da ad aktuemo te teme i da se pozabavimo ozbiljnim temama, ozbiljnim problemima, posledicama i izgledima za vađenje iz ovog idiotskog vrtloga, poznati kao centrifuga koja nas vrti samo tako. Dakle, adaktovat ćemo ovu temu, jer ne znam koliko je još nakon svih ovih upornih ponavljanja ove igrice, koliko je Srba koji s pravom ili manje više očekuju ili ne očekuju nekakve konkretne benefite od posete Moskvi. Znamo kakvi su do sad bili ti benefiti, pa hajde da se i time ne zavaravamo. Nekim ozbiljnim shvatanjem koje recimo isto ta Moskva može da ima prema ovoj poseti i tako to i tome slično. Znamo šta sve, kakvi su repovi takve posete, pa dajte da se ne pravimo mi bar blesavi, ako smo već odlučili da se pravimo pametni. Da se ne pravimo ni pametni, da. Dakle, kako je Putin rekao, a to je isto nešto što se često ističe, zlonamerno naravno, tako što se naglasi jedno, a zatre ono drugo. Dakle, ta njegova izjava da će Rusija po pitanju Kosova podržati svaku odluku koja će biti postignuta između Beograda i Prištine, se obično citira bez onog drugog dela u kome je isto taj Putin naglasio da bi rešenje trebalo da bude. A kad Putin kaže trebalo da bude, to ne znači da može sad Vučić da bira da li da bude ili da ne bude. Znate, ono, ako bude, bude će da bude. Neće da bude, da. E, dobro. Nego kaže Putin da bi rešenje trebalo da bude u skladu sa rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, pa se ti pregovara i pravi dijaloge i trijaloge sa Prištinom, gospodine posetioče. Dakle, također šta se tu sad ovako ističe u prvi plan je autorski član gospodina Sergeja Železnjaka, zamenika generalnog sekretara vladajuće političke stranke Jedinstvena Rusija, koji je također izazvao burne reakcije i postao povod za burne i još burnije ove mučenja vode u koritu. Dakle, naravno tu se oglasio se, koliko vidim na ovom portalu, Narodni pokret otadžbina, koji je ovako oglasio se tako sa jednim priličnim nerazumevanjem, sa dozom nerazumevanja za bezrezervnu podršku koju Sergej Železnjak daje Aleksandru Vučiću. Tako da je utisak da je Narodni pokret otadžbina ne razume ko je Sergej Železnjak. Inače bi mu sve ovo jasno ako bi shvatio da je to jedan najobičniji, moramo da izgovorimo tu ružnu reč, liberal u stranci Jedinstvena Rusija, koja očigledno, eto, ima u sebi i liberala. Ne mora sa njima posebno da pravi koalicije kao što to rade, vidljive ili nevidljive, kao što to radi
posetioc Moskve. Dakle, pre 8 godina Srbi sa Kosova i Metohije proglasili su Putina za počasnog građanina. Ako ništa drugo, mnogo više i vole i veruju ruskom predsedniku nego srpskom, to je bar evidentno. Pa, eto, postoji sad ta opasnost koja se širi ovakvim porukama, da bi bilo tužno kad bi ih on razočarao. To i jeste poruka iz pokreta otadžbina. E sad, da li bi to bilo samo tužno, manje više, što bi se neko tu i tamo rastužio. Ali možemo samo da zamislimo kad bi do toga baš onako i konkretno došlo, kako se ovde insinuira, šta bi sve moglo da se dogodi kao pretpostavka. Kad bi Putin razočarao Srbe koje danas ni Aleksandar Vučić nije u stanju da razočara, pa hajde da se ne lažemo. Još nešto sa te strane, ako već čitamo ove vesti, u Kijevu je vlast, a to smo komentarisali sa gospodinom Draganom Stanojevićem, a sva je prilika, pošto je on trenutno na putu, da će nam on sve ovo što sad, ovako ću samo da pretrčim ovom uvednom delu, da će nam on to detaljnije objasniti, dakle uključit će se ovih dana, kad bude u prilici, eto, imat ćemo i njegov stav o svemu ovome. Ali evo saznamo da je u Kijevu vlast ipak uspela da uhapsi Mihajla Saakašvilija, bivšeg predsednika Gruzije i današnjeg pretendenta na predsedničku fotelju u Ukrajini. Bože me prosti, ovo nešto ko kad bi Mesić došao ponovo da nam bude predsednik Srbije. Jer nam je to i onda bio, da se ne lažemo, pa da opet završava neki svoj posao. Dakle, šta je ono što se pitamo, a moramo da se pitamo, možemo li da očekujemo da će i na predstojećim izborima, za koje još ne znamo hoće li biti parlamentarni, Rusija da se ponaša u skladu sa svojim principima, po cenu da je i Srbija i definitivno otklizi u crnogorski scenario, to su ti strahovi. Naprimer, naravno to je reč o scenariju ka kojem već dobrano propadamo punom parom, što kažu, pa će eto i to biti jedno pitanje na koje ja neću da pametujem, nego ćemo ga postaviti gospodinu Stanojeviću sutra, pretpostavljam. Dakle, evo šta je jedna ovako vest koja briljira, da ne kažem briljira jer ne briljira, nego briljira, dakle prilično brljiva vest. To je i ovaj izjava Aleksandra Vučića, koji kaže, ukoliko bi Srbija sutra uvela sankcije Rusiji i priznala nezavisno Kosovo, videli biste da bismo bili šampioni u odbrani prava nacionalnih manjina istog dana i da bi bilo da cveta efikasno i nezavisno pravosuđe u Srbiji i sve drugo. Eto, kraj citata. Sad, da li je ovo samo nespretna klinačka ironija čoveka koji u humoru nije dogurao dalje od sarkazma, ili se može tumačiti kao idejni predlog da se eto uvede, da hajde i to da progutamo i tu žabu, da progutamo na prednjačko-demokratsku, pa da pristanemo i na te sankcije. Pa nek bude šta bude sa ova četiri vatrogasca i kučetom, sve da pristanemo, samo da se umilimo okupatoru, sa naglaskom na okupaciju Srbije. Eto. Ja stvarno mislim da sam ovim zatvorila i ovu temu. Broj telefona za vaše uključenje 409-2284, pozivni za Beograd 011, Skype adresa snaga.naroda2. Naravno, poziv važi za sve, osim za onog general Lajtanta iz Požege. Eto, njemu danas poručujem, nemoj srećo, nemoj danas. Idi gledaj televizor, pa dođi sutra ako baš moraš da juriš tu lajtansku karijeru na prednjačku, tako što ćeš meni da prodaješ botovske fore i fazone. Dakle, nećemo danas praviti pauzu, pošto smo se ovako poprilično izuželeli, pa dok ne ovako malo se ne, kako bih rekla, ne iskažemo, radit ćemo punom parom. Tako što ćemo da se manemo ovih pipaka i da udarimo zmiju u glavu, onako bukvalno, kako ćemo još intenzivnije u vremenu koje dolazi da se ispoljavamo, bukvalno, i pravo zmiju u glavu, jer koliko vidimo, zmija koja vrluda Srbijom ne krije noge, pa zašto bismo se ovoliko bavili tim
pipcima. A dok se mi bavimo, evo, godinama svima koji nam iz ove perspektive deluju kao zalutali, ne samo u politiku, nego i u srpsko društvo i srpsku prirodu uopšte, na globalnom planu se i tekako ocrtava pozadina svih dejstava domaćih satrapa ili pipaka te zmijurine. Pa tako jedna vez koja objašnjava i prašinu koja se podigla oko novog nacrta zakona o ravnopravnosti polova. A sva ta ravnopravnost koja tobože favorizuje žensko pravo u korenu seče baš tu žensku ulogu i tradicionalno dragocenu žensku prirodu u srpskom društvu. I tako, i danas kad smo svi zamajani koje kakvim pričama o gde je bio, šta je radio, ko je pao na teme kad se on pojavio i kome se onako ponizno, kome je saopštio da smo mi mali, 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 tri put džabe ratovali pa nećemo više. Mi ovde potežemo neku bezveznu temu ženske ravnopravnosti, prosto da nas čovek okuka ovako nemoćne, ali da li je baš tako? Hajde da vidimo šta se iza čega krije i šta je od čega opasnije. Ovo počela sam da rimujem, to nije dobar znak. Dakle, o tome ćemo ovih dana opširnije, jer tema vredi priče. A o ovome, koji je od nas više u pravu u Srbiji danas, napravilo se ono što je, što se u srpskom jeziku naziva džaba priča. Dakle, generalni sekretar NATO-a, Jens Stoltenberg, udružio se sa generalnom službenicom Hollywooda, blagorečeno Angelinom Jolie, da bi NATO, koji ima tendenciju da u svakoj čorbi bude ono što tu čorbu čini izuzetno neukusnom, intervenisao u promovisanju rodne ravnopravnosti. Što bi rekli braća Srbi iz Crne Gore, niđe veze. Mogu misliti kako će to NATO da izvede na terenu. Dakle, ako u Nišu Jolie primeti da Milojko nije rodno ravnopravan, naprema Milojci, tamo njojzi, onda će Stoltenberg sa punim međunarodnim NATO pravom da bombarduje taj Niš, tako da Milojku više ne pada na pamet da bude rodno neravnopravan, jer više neće biti ni Milojka ni Milojke, a boga mi ni Niša. Pa će onda Jolie i ovaj Stoltenberg da dobiju milion dolara, to je danas onaj pravilni naziv za Nobela za mir, a inače da se ne igramo po pojmovima, nego da budemo i bukvalno precizni. Dakle, ta udruga NATO Hollywood Jolie Anoreksija najavljuje projekat ni manje ni više nego Ratnog saveza pod vođstvom SAD-a, što ga nazivaju progresivni model rodne politike. Ah, te progresije. A sebe proglašavaju naravno za vodećeg zaštitnika ženskih prava, pa gde i tamo dođe. Dobro. Umesto da se Stoltenberg posipa pepelom i pred čitavim svetom, pravda iz nekog kazamata naravno, za sva zlodela NATO pakta i ogrešenja u odnosu na, i dalje tvrdim, većinski civilizovani svet, a da se ova Jolijanka hollywoodska bavi problemom anoreksije, ako već hoće da glumata humanitarca. Projekat ratnog zločinca i takozvane princeze zapadnog vojnog intervencionizma najavljen je u Guardianu pod naslovom Zašto NATO mora braniti ženska prava? E sad, da je ovo zašto NATO mora braniti ženska prava neko logično pitanje, imalo bi te kako logike, ali ovo nije pitanje, ovo je zaključak. Ovo je to što i jeste najnebuloznije. Dakle, taj članak je predstavljen kao zajednička misija i taj pokret, ako je to pokret, a ako je misija pokret, a očigledno da se pokrenulo, osiguralo fundamentalno obećanje u povelji Ujedinjenih nacija o jednakim pravima i dostojanstvu žena. Sve bolje od boljeg. Otkud, pitamo se mi Srbi, mi veliki Srbi, mali nam je Srbin u Moskvi, to znamo. Dakle, otkud pravo zlikovcima da se bave dostojanstvom? Zašto se nisu obasipali dostojanstvom
kad je isto taj Stoltenberg ubijao po svetu i taj njegov NATO pakt. A isto ova anoreksična krivila sliku predstavljajući žrtve kao krivce. Pa je ispalo da su se baš sve do jedne žrtve ogrešile o onog koji ih je ubijao ni manje ni više. Da se pozabavimo malo ovim tekstom, mada je sve već jasno svakom ko nije podlegao naprednjačkoj histeriji i dijalozima koje kakvim, kao predloženim rešenjem za ono što tobože samo od Vučića zavisi, pa mi udri po Vučiću da se on predomisli, kao da on ima pravo i da misli, kao da mu je i to dozvoljeno da misli, a kamoli da se premišlja i predomišlja, a pa ne bi se ti tu napremišljao majci na tim mestima predsjednika države, premijera, vlade i onog za otvaranje liftova. Dakle, reč je o sramnom pamfletu, o nekakvoj plemenitoj borbi zlikovaca za dobrotu i pravdu. Nije nego, ima tu i satire naravno, a najviše u činjenici. Da tvrdeći da je NATO osnovan da bi zaštitio svoje članice ili, kako kažu, slobode svojih naroda. Dakle, NATO zlikovci tvrde da je NATO udruga sa sedištem u SAD-u u prethodnih 70 godina stajala u odbranu demokratije, onda neke individualne slobode, to znači pojedinačno, ti si slobodan, ti nisi individua, onda vladavine prava, i to su štitili, i štitili su povelju Ujedinjenih nacija, pa mislim, nije nego, zar nije Srbija primer toga kako su je štitili. Dakle, sve je to nama Srbima poznato, osim ovog što nam je u Moskvi, o njemu to ništa nije poznato, tobože, i ovim miševima koji kolo vode, a u kolu se zaigrala sva apostasija srpstva i čoveštva, onako kako igraju po srpskom dostojanstvu i opstanku od 5. oktobra pa sve do dok im dozvoljavamo. Ono što bi i poslednjoj, naravno na prednjačkoj budali, bilo jasno, kad bi samo isključio televizor na kratko, je istorijat. Ne može da bude jasnija uloga NATO-a, NATO alijanse, kako mi volimo da joj tepemo, u sve strahote koje su zadesile planetu za vreme delovanja isto te alijanse. NATO je od osnivanja, znamo da je to bilo u aprilu 1949. godine, pa sve do raspada Varšavskog ugovora, negde tamo 1991. diktirao tu konfrontaciju sa Sovjetskim savezom. Znamo kakve su posljedice od tog diktiranja tim orkestrom, tako da kad pominjemo ovog što dirigenta i orkestar, moramo da vodimo računa šta to sve može da znači, ako već insistiramo da je sve bude u rukama dirigenta, a obično ostane samo palica kojom mlati po svemu što nije taj njegov orkestar. Dakle, NATO je, dakle, od osnivanja pa do raspada Varšavskog pakta radio sve ono što je izazvalo trku nuklearnog naoružavanja. Da ne pominjamo Korejski rat, Kubu i svaku čorbu koju je bio neukus. Da ne kažemo, jer mirođija svakako nije bio. Mirođija je ipak nešto što utiče na kraju da bude ukusna čorba, a ne da bude ovako neukusno. Ali svoje pravo lice NATO je naravno pokazao baš te 1991. kad je raspadom Varšavskog pakta i otvoreno zauzeo taj svoj agresivni stav. To je ono što se u normalnom svetu naziva svetski policajac. I krenuo u direktne vojne operacije na Balkanu, Afganistan, a posle i ovo što još uvek nazivamo novije, Libija i Sirija, s ciljem da, naravno, samo s jednim ciljem, da se okruži i da se raskomada i Rusija, a bogami Kina. Dakle, ovim humanitarnim akcijama NATO ne samo da je direktno pobio nevine i nedužne ljude, koji mu se ničim nisu zamereli, ni lično, ni grupno, ni narodski, ni državno. Dakle, ne samo da ih je pobio, nego je baš tim ratovima poništio svaku demokratsku normu, i to ne samo u svetu, nego i kod svoje kuće, gde je
na ovaj ili onaj način ugušio svaku građansku slobodu. Jer da nije NATO ugušio građansku slobodu u Americi, da nije to uradio kod kuće, i ta kuća bi bila odlučnija u kritici svega što je u njeno ime urađeno poslednjih decenija naročito. I sad će isto taj NATO da se zauzme i za borbu protiv seksualnog nasilja, kao jednog od najvažnijeg razloga za represiju među ženama. Dakle, NATO čiji jurišnici gde god oslobode oko sebe naprave leglo prostitucije. Oni žele da se bore protiv seksualnog nasilja, jer pretpostavljam da je u njihovom sklopu, ako to možda se nazove sklop, jer sklop je neko morao ne pre prvo da sklopi, a ovo je baš sve rasklopljeno i ovako transparentno. Dakle, u tom njihovom sklopu prostitucija je nešto što se radi za pare, a sve što je za pare je po njima poželjno isključivo iz svake borbe. A kad se nasilnik bori protiv nasilja, onda ni ova analogija ne čudi nikoga, osim ako mu kojim slučajem neko to ne zapiše preko televizora, što se naravno neće dogoditi dok je NATO u Petreus u Srbiji brale iz sele, da i ja budem radno ravnopravna, da mi ne bombarduju humanitarci ovu radiostanicu. Šta zna čovek, mora da se ogradi od svake opasnosti. Evo, Sale se već zaklonio, šalim se, Sale, neće nas, neće. Naravno, da bi ovo sve imalo smisla, ženska prava i NATO agresija na svako civilizovano pravo, ova dva antipoda su potrudili se da ih povežu, i to argumentom. Argumentom koji je ni manje ni više čudnovat, da je opasnije biti žena u ratnoj zoni danas nego da se bude vojnik u ratnoj zoni. Eto zašto danas i ovde rado žene idu u vojnike. Tamo je, kažu, ovi znato, a bezbednije. Može samo neki kanibal, može samo neki kanibal da te potkači u mirovnim misijama, ali isplati se, pa ćemo i to da probamo. Ani kanibali nisu što su nekad bili, kažu da se sa njima da pregovarati. A sa ovim Stoltenbergom i sa Jolly nema pregovora. Oni znaju šta su im rekli da treba da znaju i možeš ti da dubiš na glavi, što kažu, nema pregovora, blok. E sad, pazite samo kako su oni uspeli da pronađu tu finesu. Kao da mi Srbi pre svih, to ponavljam, pre svih drugih, ne znamo kako izgleda jedna NATO ratna zona. Nema tu ničeg što je više opasno od onog drugog koje je tobože manje opasno. Jer NATO kad krene da deli pravdu i pravo, on to radi po principu internet igrica ili ti ono koga udarim, toga ne žalim. Još će ovi naprednjaci da počnu da nas ubeđuju kako smo se mi nakon svakog napada kukavičijeg na to silovali po Nišu, Beogradu, Novom Sadu i svuda gde su im bila dejstva, pa i na Kosmetu naročito. Dakle, Srbi su na Kosmetu čekali da vide koliko će Šiptara da pobije NATO u jednom napadu, pa da krenu da siluju ono što je preživelo. Mislim, ta ironija je baš onako čudna. Ili možda da rade i ono što je zlikovački Charlie Hebdo u to vreme objavljivao na svojim naslovnim stranama, satanizujući Srbe, a što je toliko odvratno da nećemo ni opisivati, jer ipak moramo i prema sebi da imamo malo obzira kad smo ovako iskreni i otvoreni. Priča se da je to Charlie Hebdo radio u korist nekog jevrejskog kapitala kojim su ih punili, dok ih sve redom nije napunio onaj ISIS ili ko već, a Srbi udarili u kuknjavu za njima. E, stvarno smo Boži narod i niči više, svoj ponajmanje danas i ovde jesmo, ali eto, zato ćemo i ovih dana baš ovako bukvalno da počnemo da se dozivamo sebi. Promoteri svakog nasilja, pa i globalnog, na koje niko u svetu više nije, od kojeg nije zaštićen i na koje ne može da bude imun. Dakle, globalnog nasilja koje ima promotere koji im opravdavaju ovaj NATO cilj, ganuo se nad seksualnim nasiljem, nije nego. Umesto da se krene u akciju da rata ne bude,
Ovi nazovi senzibiliteti vode računa o finesama. Kad su u pitanju žrtve ratova, dakle, pre svega njihove žrtve, svoje žrtve, koje isto ti zlikovci i kreiraju. Ras temperamentali saše li im se sentimentaliteti, što ali je, ne znam. Ali eto, odvuče me tema. Kad još i tvrde da NATO može da bude lider u naporima da se okonča rodno nasilje i da bi to bilo vitalno pitanje mira i sigurnosti. Au, dokle to ide, majko Bože, ja ne mogu više ovo ni da tumačim. Prosto mi dođe da satražim pauzu koje sam se malo pre odrekla, ali hajde još malo da izdržimo na ovoj temi. Nije prijatno, ali moramo se, šta je. Takav nam je posao, sale, moramo. Dakle, kad ovo izjave Stoltenberg i Jolly, zlikovac i njegova promoter anoreksija, kako bre da se ne prisetimo da je samo u Afganistanu pobijeno preko 30.000 civila, a isto toliko i u Libiji. Da li su tada mislili na rodnu ravnopravnost? Nisu, nego su, koliko smo videli, ubijali redom. Bez ikakve zadrške, bez ikakvog obzira, ni prema dečijoj ravnopravnosti, da ne idemo dalje. Amerikancima neka služi na čast, što se nisu odazvali na vapaje civilizacije, da ne nasedaju na podmetačinu da je njihov nacionalni interes zlikovačko ubijanje dece po svetu, koje je i krvavim hlebom hrani i krvavim benzinom voza ka propasti i odijumu čitavog sveta. A ovo dvoje nema toga što bi moglo da ide na čast, jer je nemaju, pa nema ni našta da im ide. Uostalom, izveštaj, eto, dotle sam došla tumačeći ovu nebulozu koju sam slučajno naletela ili uz pomoć prijatelja, zašto da ne? Pa možemo i mi bukvalisti da imamo prijatelje, nismo ni mi isključivi toliko. Naprotiv, vidite kako su nam pomoćni, potrebni prijatelji. Dakle, došla sam i do izveštaja Međunarodnog instituta za istraživanje mira iz Osla, gde ukazuje da ništa od navedenog u prilog NATO Jolly intervencije u zaštitu rodne ravnopravnosti ne stoji, jer je opšti zaključak da je veća verovatnoća da u ratnom sukobu stradaju muškarci, dok žene i kad stradaju, češće stradaju od indirektnih uzroka, osim naravno ako neku u mirovnoj misli ne potkače ovi kanibali tu. To sve zavisi od pregovaračkih sposobnosti. Mora da ponese ogledalce pa da ponudi, možda će je pustiti za ogledalce. E sad, kad je seksualno nasilje u ratu u pitanju, i tu ne stoji tvrdnja ove NATO hajdučije. Dakle, studija iz jednog drugog projekta Zakona o zdravlju i ljudskim pravima u Kaliforniji, muškog silovanja i ljudskih prava, potvrdila je, zamislite vi kakvi sve projekata ima, Bože dragi. Dakle, potvrdila je da je seksualno nasilje nad muškarcima korišćeno kao oružje ratne ili političke agresije u mnogim zemljama, a da je oko 80% muških političkih zatvorenika u nekoliko ispitanih sukoba prijavilo seksualno mučenje i silovanje od strane isto ovih NATO brižnika za ženska prava. Uostalom, svi znamo, bilo je o tome reči, šta su na ovom polju Amerikanci radili u Iraku i na šta su sve prisiljavali žrtve svojih ratova i svojih ovih mirovnih plemenitih misija. Pa još i sve su to dokumentovali fotografijama i šerovali ta svoja herojstva narkomanska po društvenim mrežama. Zgražavali čitav svet tim svojim iživljavanjima. Ali nisu se za to zabrinuli. Zbog toga zabrinuli ni Stoltenberg ni Jolly. Pa ni za ono što smo svi mogli da vidimo prilikom njihove intervencije u Libiji i strahota na ovom planu koje su činili tamo. Dakle, ovaj projekat nije ništa drugo nego traženje podrške za militarizam i rat. Očigledno su im presušili razlozi da tamburaju tamo ovamo kako im se prohte, pa eto počeli su da izmišljaju i borbu NATO pakta za ženska prava. Ili ti sve mi ovo liči, a nadam se da ste i vi saglasni sa mnom,
da je ovo ni manje ni više nego feminizam u službi NATO-a. E, ta analogija i tekako stoji. Dakle, u najmanju ruku sve ovo deluje smešno, mada je i tekako ozbiljno. A smešno je baš u tome što je predstavljeno ovako nebulozno, da ne kažem nekreativno, jer kreacija i izlikovštvo ne idu jedno s drugim, ali hajde, ima izlikovačkih kreacija. Baš kao što isto taj NATO predstavi opasnost koja Amerikancima preti od Rusije kao razlog da na granicama Rusije postavi svoje baze. E sad, ako te baze nisu prava opasnost za Amerikance, onda nisu ni Rusi. Jer sumnjam da bi Rusi ratovali sa bazom nekom, ako ta baza napravi neku glupost. Nego jedna ono, zemlja, zemlja kroz vazduh i od kafanče, poljanče, Washington, šta to beše, Washington, da, to bi se, podsjeti me gde to beše bilo. Pre ovog juriša baznog na Rusiju. Ali da se mi vratimo na to kako bi sve ovo moglo da se reflektuje na Srbiju, da se ne bavimo ovako ovim visokim politikama. Dakle, znamo da nam NATO, onako kako su mi ovi spasioci Srbije, kako su isto tom NATO legalizovali, dakle, taj NATO sve kreira, a upravo je u planu i novi zakon o rodnoj ravnopravnosti, gle kako je to upravo uporedno. I sad ne možemo da ne zamislimo i tu sliku, kako nam ta priučena NATO aktivistkinja Jolie lično piše taj nacrt za novi zakon. Koliko je to realno, pa hajde da kažemo da je 100% realno. Sve drugo je 100% nerealno, da će neko ministarstvo ili neki stručnjak iz Vučićeve one kamarile da nam piše zakon o rodnoj ravnopravnosti mimo težnji na to da završi više sa tom pričom. E sad ostaje još samo pitanje, hoćemo li da nastavimo da se zgražavamo kad nam i taj zakon usvoje ovi klimoglavci u Skupštini, a i oni su NATO klimoglavci, ili ćemo i dalje za sve što nam se dešava da krivimo Putina, nego da se vratim na ove klimoglavce, kad rekao da su i oni NATO klimoglavci, pa da malo poentiram, svi koji trenutno sede u Skupštini, koji nisu demonstrativno izašli iz te skupštine, su NATO klimoglavci. Mogu oni da se patriotišu nekim govorima koliko god hoće, ali dok si tamo, to si što si. Kad smo već kod onog kosmos, šta smo se. Dakle, oni za sve krive Putina, to je teraju nas, da navode nas ovako daljinskim tim upravljačima televizorskim, da krivimo Putina, jer neće da dođe da nas spase od nas samih. Neće čak ni ove klimoglavce da spašava od njih samih. Pa smo onda primorani da uzdišemo svaki put kad nam i Vučić uzdahne i da pravdamo sve što on radi siroma. A svi njega mrze, a niko neće da mu pomogne i tako to i tome slično. I tome slično, da. Dok se lideri svih drugih zemalja predstavljaju kao od naroda i od čitavog sveta voljeni, ovaj se ubi objašnjavajući nam da ga ne mrzimo samo mi, nego i čitav svet ga mrzi, ali njega baš briga, on je pametan. Naravno, ne zaslužuje on kao natovski šrafić mali, ni toliko da ga netelevizorčan narod srpski mrzi, ali jedno prezrenjce, eto svakako, i ignorancija. Pa hajde da, evo, sad, nakon ovih, poprilično sam se ja zapričala ovako sama sa sobom, a nakon ove prinudne pauze, malo sam se uželela i drugih glasova, pa ćemo sad napraviti jednu kraću pauzu, nakon koje ću, naravno, mogu ja ovako da nastavim i do preksutra, ali da i svojim slušalcima, ukoliko nas neko sluša, damo priliku da i oni nešto kažu. Čujemo se uskoro. Snaga naroda.
Dobrodošli nazad u drugi deo jubilarne 350. emisije Bukvalno na radio Snaga naroda. Telefon za vaše uključenja je 409-2284, pozivni za Beograd 011, Skype adresa snaga.naroda2. E sad ću ja malo da poradim na svojoj sueti, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo i kako ćemo dalje. Ukoliko imamo neko uključenje, mislim da je jedno upravo u realizaciji, da sačekamo Salej ili da idemo dalje. Ili imamo nekog na Skype-u? Mislim da imamo Nedeljku na Skype-u, a imamo i telefon na telefonu. Dakle, rasporedili smo se pravilno. Draga Jasmina, lepo je čuti vas ponovo, nedostajali ste, kaže Jadranka. Lepo je, draga Jadranka. Halo? Halo? Nema. Dobro, nema, što ne znači da neće da bude. Dakle, zahvaljujem se Jadranki na, pa ovo bi lepo reklo, moglo da se shvati i kao dobrodošlica, da, lepo je i čitati vas. Halo? Dobar dan, ja sam Stojan. Dobar dan, Stojan, ja sam Jasmina. Ja juče nisam zadovoljan što nije potpisano ono glavno. To je... Šta je juče? Da, vojna suradnja sa Rusijom ili zajednička odbrana. Od čega? Mi znamo da smo... Od čega, Stojane, kad ćemo mi morati od Rusije da se branimo uskoro kako nam ispiraju pamet? Kad bi oni slušali zapadu, da bi to bilo, a od toga nema ništa. Od mene u službi određena... Ko oni, Stojane? Pa zajednička odbrana sa Rusijom protiv okupatora. Ovaj način ratovanja nema nikakve veze sa demokracijom. Svi po kontrolu Amerike, pa šta je to? Nismo mi toliko budale da to ne vidimo koji se bavimo politikom. Kako se vi to... Vi ste rekli dobro, Ja se tražim sa vama. To mi je baš. Da idemo sa Rusijom u svemu, sa istokom. Znamo šta je istok. Na istoku izlazi sunce, tu je život. Ali nama stalno zapada... Na zapadu je večna kiša. Večna kiša. Ja kažem simbolični. Dobro, to je ovako meteorološki gledano, a šta ćemo ovako... Da, simbolični, ja to gledam. Aha, dobro. Znači, mi vidimo ta, moramo u savjet sa Rusijom, Kinom, Brazilom, Indijom, na tu stranu da odemo i da uvedemo društveno uređenje. Ovo nije društveno uređenje. Ovo je način okupacije, što sam rekao, sad krejo malo, Znači, ja to mislim da... Da. Da sve, to vi isto kažete, tako? Tako je, tu smo se složili. Rusija, to je odredila vojna služba. Mi njih ne priznamo za vlast dok ne ispunjavaju ono što treba. Mi služimo narodu, a ne ti strani agenti koji tu rade sve protiv ovog naroda. Ajoj, Stojane, mnogo je toga mi, ja ne znam, ne mogu da se snađem. Ko to mi služimo narodu? Pa, služba bezbednosti, to je Teslin sistem koji ima čestično oružje. Ja mislim da ovom narodu nije potrebno 2014. Pa taj Teslin sistem, to su uzeli ovi Teslijanci i Lučićijanci. A kakvi, oni to nemaju, samo mi i Rusi imamo to čestično oružje i niko više ne znači. Gde ga čuvamo? Zašto ga čuvamo? Za kad ga čuvamo? Vidite vi ove uragane po Americi, to im mi vraćamo za ovo. Jasno im zapretili, Stojane, svaka nam čast. Pa moramo da kažemo istinu. Mora istina da se iznese na videlo, da. Da, vi to znate. Ja mislim da ne treba nikome to da se djeluje tako zbog ovih njihovih agenata koji ubijaju ovaj narod. Mi znamo da cijeli građanski rat na teritoriji Jugoslavije da je napravio NATO pakt i zapad. Sve građanske ratove u svim zamišljenim granicama Republika. I tu su bombardovali Saveznu Republiku Jugoslaviju 99. Malo ste mi izmešali pojmove, Stojane, sad više ne mogu da vas pratim. Pa to je genocid zapada nad svim narodima na prostoru Jugoslavije. Tako to glasi kod nas u službi. Znači ne može da bude. A ovi su nas kažu da idemo... A šta ćemo s ovim ženskim pravima, Stojane? Ćemo da ispravljamo to ili nek sam se krivio? Taj NATO pakt, on vječno nad ženama pravi nasilje. Kao u Japanu. Koliko sam čuo da tamo siluju žene. Znamo da imaju tamo, kako bi rekao, pet vojnika. To će sad ovaj Stoltenberg da reši. Pa neće oni ništa da reše. Oni se pravdaju
svoj zločin. Da. Kažu, rat je najbolja zarada. Pa vidim da je najbolja zarada, oni od toga žive, čačka i šta. Zna se ko nam je oteo Kosovo, Amerika. Oni su to tražili, tu teritoriju pre građanskog rata. Da. Pre rata što su nas bombardovali. Hvala Stojane, hvala, sve nam je jasno sad do nekle, da ne bismo prešli na čipove, da damo još nekome šansu. Hvala vam puno. Sve, Naravno. Hvala, pozdrav. Prijatno. Prijatno, Stojane. Da. Slavko Pavlović kaže, dobro došla nazad cele. Hvala, brale. Ko ili tko je general iz Požege? Joj, nemoj general, sad ćemo opet napraviti sebi probleme. General Lajtant je, da, jer on je bio major u maju. Halo? Nedeljka bila bolesna. Šta je bilo Nedeljka sad, nemojte to da nam radi. Imam neke boljke koje polako rješavam. Aha. Dobro došla Jasmina, od sveg hvala. Srca. Hvala, bolje vas našao. Našem narodu. Da će Bog. Ja sam se htjela obratiti radi one štrkljave džoli. Uh-huh. Ona nije anoreksična, ona je onaka ispala zbog mržnje. Ma dobro, ja da se ne bavimo njom, lično, ona kao ličnost ne zaslužuje ni ovoliko, nego zloupotrebom koju ona radi po svetu, to je tema. Ona je proizvod Hollywooda. Da. I sad je uz NATO, Stoltenberga i tako dalje. Ako ona može u neke vojnike, mogu i ja, uz svoje vojnike. Ja neću kopat rovove, ja zaista neću u rudnik, ali u svoje vojnike ću ići odmah ako treba. Eto, to žensko ću prekršiti. Hvala puno, Nedeljka. Molim? Halo? Da, tu sam. Kažem, hvala vam puno na... Evo, to sam htjela reći. Da. Ja stojim u svoje vojnike, ako treba idem i ja. A ako treba ide i Nedeljka, dobro. Pa, ona u NATO, ajmo. Da. Pa da vidim. Da. Dobro. Evo, hvala lijepo, hvala, ljubim sve. Pozdrav i slušamo se, pozdrav. Da, malo nam je stream komplikovao, ali dobro. Da vidimo dalje ovo danas. Koga to vidim sa ove moje uči? Tako glasi poruka. Narode, lako je vama kritikovati predsjednika, nego kad ste toliko pametni, recite nešto lepo o njemu ako možete. Uključi televizor, Vladeta, tamo ima sve što želiš u ovom trenutku lepo o njemu. Nemoj u to kolo da nas vrzeš. Dakle, eto, proradih ja malo na svojoj sujeti sa ovim lepim dobrodošlicama. A da vidimo malo, dobro smo gledali šta je, do sad smo eto razmotrili to kako se to usmerava ka prema nama, ka prema svemu zdravom u srpskom društvu, kako se ta rak rana usađuje u srpsko društvo od izvana, od spolja, a da vidimo kako se u susret tome trči od izunutra. Dakle, sinhronizovano nego šta. U pojmovniku nacrta zakona o rodnoj ravnopravnosti, dakle u onom odeljku koji se zove pojmovnik, dovoljno je istaći pojam rodni stereotipi, pa da povežemo ove teme. Dakle, kako kažu, rodni stereotip jesu prethodno formirane ideje prema kojima su ženama i muškarcima proizvoljno, zanimljivo ovo rečeno, proizvoljno dodeljene karakteristike i uloge koje određuje i ograničava njihov pol. U kom smislu ograničava, baš me zanima. Dakle, muškarcu ograničava njegov pol da bude žensko, pretpostavljam. Zar to nije prirodno ograničenje? A izgleda da nije. Dobro. Na stranu to što je karakteristiku i ulogu i žene i muškarca formirala ne samo priroda ovih polova, nego i tradicija, onda kultura i sve ono što se u skladu sa prirodom žene i muškarca gradilo vekovima na prirodnim osnovama. Da ne kažem razumsko prirodni. Sad ćemo sve to da bacimo u Moravu i pustit ćemo Stoltenberga i Giulianu da nam ih nanovo formiraju prema nekim NATO standardima koji se upravo štancaju u generalštabu kad već govorimo i o vojsci. A kad već govorimo, zašto i da se ne zapitamo hoćemo li to da dozvolimo? Naravno da hoćemo. Evo već radimo na tome, masovno se prestrojavamo za sljedeće izbore, ko će za koga da glasa. Eto, to je pitanje biti ili ne biti za Srbina zagledanog u televizor.
Nažalost, neće im taj televizor otkriti ono što se golim okom odučenim od buljenja u televizor vidi, a to je da za koga god da glasamo, ovaj će zakon klimoglavci da donesu. Isto nam se piše, a vidimo i ko nam to piše, vidimo Boga mi i komu diktira i zbog čega nam se piše i na čiju štetu, na našu naravno, na štetu svih budućih pokolenja, makog pola bili pojedinačno naši potomci, radi se na tome da od njih naprave NATO monstrume bespolne, bez pola, bez tradicije i naravno bez identiteta. A sve će ovo naravno da se realizuje kroz planske akte. Prvo, nacionalna strategija za rodnu ravnopravnost, drugo, akcioni plan za sprovođenje nacionalne strategije za rodnu ravnopravnost i treće, planovi ili program rada, bla, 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 umesto da se samo omogući primjena krivičnog zakona bez ovolikog palamuđenja i da se po tom zakonu kazni i ne prašta ni onom malom, ne ovaj mali što je otišao u Rusiju, nego ovaj mali što je eto, imao te pretenzije. Dakle, ni njemu da se ne oprosti kad digne ruku na svoju malu ženu, pa tek onda svima ostalom. U čemu je problem? Hoćemo li da pravimo novi set zakona i za prelazak ulice van Pešačkog? A da, već ga pravimo, dobro. A sve to, naravno, obesmišljava svaku pomisao na zakonitost, na pravdu i pravo, to more neustavno po kojem plivaju izdajnici srpskog naroda. Da ne kažem plutaju, jer je asocijacija jasna. Dakle, potom slede i takozvane posebne mere za ostvarivanje i unapređivanje te rodne ravnopravnosti, nije nego, pa i uputstvo za sprovođenje tih posebnih mera, a sve po zakonu i sve neprikosnoveno nametnuto srpskom društvu, koje ćemo nakon ovog moći i definitivno da okačimo o klin. Pa izvolite, Srbi, na glasačke kutije, pomozite zlikovcima da nas što pre dotuku. Evo i Stoltenberg i Džoli računaju na našu podršku. Vučić je tu nebitan, ako ga isklonite izborima, izabraćete drugog poslušnika, ali zato nećemo iskoristiti tu priliku da i Stoltenbergu i Džoli kažemo šta zapravo mislimo i o njima i o njihovim kadrovima, što nam ih uvaljuju preko ovih demokratskih i poštenih izbora. Ili ćemo ignorisati tog dana, ili ćemo dozvoliti da nas 700.000 članova SNS-a ubedi da su oni ta većina, ili će nas ovaj povampireni DOS koji je i tamo i ovamo nagovoriti da im damo šansu da nas dokrajiče, nastavljući tamo gde ih je isto ovaj NATO smenio, ili ćemo poverovati u neku rodoljubivu priču koju je isto taj NATO dao zeleno svetlo na izborni pohod na Srbiju. Halo? Pomože Bog i Smina, dobro nam došli. Bog vam pomogao, hvala lepo. Drago mi je što vas opet čujemo. A, verovatno ostali nisu baš pažljivo slušali jutros ili nisu od početka slušali jutrošnju emisiju, pa ne znaju da ste vi u ovom terminu. Uh-huh. Nadam se da će se više ljudi javljati u budući. A što se tiče ovoga o čemu pričate, ja stvarno ne znam šta da mislim. Rekla bih to najjednostavnije da je to zakonjenje ludila. Sve što je nenormalno, što je potpuno sumanuto, što nikakve veze s mozgom nema, ljudi su, od kada čovjek postoji, znalo se šta je muškarac, šta je žena. Sad će oni da izmišljaju i da prepravljaju polove i da od dva pola prave ne znam koliko. Da, treću kućicu, kako su to uradili u Nemačkoj, reći. Da, dosta stvari možemo da pročitamo. Ja stvarno ne mogu da se načudim i da se nazgražavam kad po Facebooku gledam i neke članke šta se po tim zapadnim zemljama radi sa decom, sa porodicom. Nažalost, to je sada došlo kod nas. Da. A što se tiče dotične, rekli ste da nećemo o njoj pričati, ali bitno je to ako neko nešto promoviše, neke svoje standarde hoće da postavi, pa onda da kažemo da ta gospođa Jolie dozvolila da ju se preventivno odstrane određeni organi,
Jer je na to nagovorila sekte čiji je član, pa da ne bi obolela, pa ovaj, kad tako jedan isprani mozak pristane na tako nešto. A i vreme je već glođe, pa bi onda ovako je lepše. Ajde da sad sve nečim ovim drugim probijam kad ne mogu više time. Da. A, ma sve je to strašno što se nalaze u svetu, nažalost i kod nas, ljudi koji su potpuno, ja ne znam šta da kažem, bez svog mozga, bez mogućnosti da razmišljaju, koji su zavedeni nekim svojim najnižim strastima i potrebama i kojima se dozvoljava da ovaj tako neke svoje totalno sumanute lude ideje propagiraju kao nešto normalno. A kad bi se oni zbilje borili za prava žena i za neku ravnopravnost, šta bi to bilo? To bi bilo da se ženama skrati radni staž, da se daju povlastice majkama koji imaju više dece, da se ženama, znači, stvori mogućnost da one, ako već su ravnopravne smo s muškarcima i radimo, ali kako da mi to izdržimo ako nam se radni vek produžava sve više i više? Da. Kako žena da podnese svo to opterećenje? To je taj benefit koliko pristajanja na sve ovo što, na što pristajemo. Ma ovaj, to je sve, ovo što oni rade, to je samo, ovaj, ma to je jasno, to je zatiranje porodice, uopšte radi se na tome, ne samo da nestanemo mi, nego uopšte da ceo svet poludi pod njihovim uticama. A šta mislite, koliko je to realno da Srbiji sebi dozvoli? Ja stvarno više ne znam, ja prosto za pune stvari sam mislila, ma nije moguće, mi smo dovoljno pametan narod, imali smo sad prilike s nekim prijateljima da se vidimo na slavi ova dva dana i da ovaj, popričamo. Prvo, ljudi uopšte za to nisu čuli, drugo, nikome ovaj, ništa tako, svi su na to kad se spomene, samo nas smeju isto tako u stilu koji vi je sada, ma nije moguće. Međutim, kad, ja ne znam, kad se to bude desilo, shvatit će da je moguće, da se deca već sada potpuno bezosečno, bezosećajno otimaju iz porodica, što bioloških, što hraniteljskih porodica, da bez ikakvog obrazloženja, da jednostavno... I to sve više... po zakonima, nekim koji su primoglavci usvajali po narudžbini, Da, stvarno su deca postala neka roba, da čovjek ne zna da sme da ima deca ili ne sme da ima deca. Da ne sme da zaštrči, da ne bi doveo svoje vlastito dete u opasnost. Da. Pa ja ne znam stvarno, verovatno, ne znam ni da pričam ni da spomenjam koliko, šta sve treba da nam se desi. Ja ne vjerujem da ovaj narod tako blesav i da to ne vidi. Ja mislim da prosto nisu, većina nije informisana. I da svi isto tako misle, to nije moguće, ali to je veoma moguće i to se dešava. E sad, ništa mi tu ne možemo da prognoziramo. Ja samo imam duboku veru i ipak mislim da naš narod će se jednom tome reći dosta. Da. Samo, samo je pitanje, ja pretpostavljam da narod ima želju da kaže dosta, ali da je treba pronaći način. Da. Sve ovi načini do sada su ispali kao potvrđivanje ovo protiv čega se bunimo. Jesmo bili izmanipulisani toliko puta da moramo stvarno da u korenu nešto menjamo. Ovo posljednje sad što se dešavalo je sa ovom opozicijom za koju smo mislili da je opozicija za koju smo zalegli toliko godinama. Žilasa ponovo, još jedan krug. Tako da ja ne znam, neko će, ja se nadam da će se naći neko pametan, ja nemam ideju, ne znam šta da kažem. Ja samo mogu da kažem da ja vidim šta je to. Da, jedini moj zaključak je da se ovdje o tome uopšte ne odlučuje. Jer ne mogu da verujem da neko ko želi da prevari narod na izborima, da ne može stvarno da izvuče od nekog čistog kandidata. Ovdje se silom nameće novi gradonačelnik Beograda, da ne kažemo da je Beograd, a zašto i to ne reći, najprofitabilnije preduzeće u Srbiji danas. Dakle, silom se nameće ovom narodu, pa biraj narode bivši ili sadašnji. Da, ma to je na svim instancima svuda, vrte se stalno isti ljudi, počev od vrha u politici, po opštinama, po firmama, kao da normalnih sposobnih ljudi nema, u stvari takvi ljudi ne trebaju, jer ono što se radi već decenijama unazad, to je samo mešatarenje i gladine lične koriste. I zadivljujuće ono što vidim sve češće ovih prethodnih dana na društvenim mrežama, tu nedoumicu naših ljudi, koji su iskreni u nameri da nešto učine za ovu zemlju svoju i koji tvrde da bi istog momenta glasali za Đilasa da sklone naprednjaka,
ali pitaju se kako to da izvedem, kako da idem toliko protiv sebe. Tako da su nas totalno, ali niko se ne pita, a zašto moram da idem da glasam? Zašto, da, baš to. Zašto sam doveden pred takav svršen čin? Jes. Zašto ja veče to da glasam za iste? Da. Da li je moguće da nikog drugog nema ko može da mi ponudi i da proba da uradi nešto bolje? Ali ne bilo ko, jer tako nam dođe bilo ko bez ikakvih dela iza sebe i ranije karijere, pa... Da. Nego znači, da li je moguće, ali vrlo je teško da se ljudi koji nešto vrede, probaju da nešto rade. I meni stvarno to, evo sad čitam jednu knjigu i sve mi je Svetlana Velmar... Janković. Svetlana Velmar Janković, da. Moja ćerka dobila za rođendan knjigu Prozraci, koja govori u stvari autobiografska o njenoj porodici koja strada od posla Drugog svjetskog rata, pa... Još uvek. Decenijama. Priču, dobro. I I kroz to stradanje vidim, čitam i prosto kao da se ništa nije promenilo, mene to toliko porazilo, mislim ne mogu da ispustim knjigu danima čitam. Pa dobro, nije se promenilo, nije imao ko da promeni, to su isti ljudi, ista ideologija, pa da. Jeste, prosto moramo da shvatimo da mi kao mali, da svako od nas nešto može da uredi. I prema čuju oni koji nas ove slušaju onako po dužnosti, jer moraju da nas slušaju da su se prevarili, ako misle da će totalno da nam ispere mozak, ja mislim da neće. Ja mislim da i ovi glumataju da im je ispran mozak, jer im je to u interesu, da čak ni njima nije ispran mozak. Da. Ne mogu da verujem baš da ste toliko. Da, pa ja sam, kažem vam, kroz te dvere u kojima sam bila, verujući da će to da bude nešto iskreno, dobro i kako treba na svom mestu i za neki naš boljitak, sve ukupno videla da su ljudi pristali na kompromise za koje znam da su normalni, da su pametni. Da. Ne veruju to i da sad ne veruju ovo što se dalje dešava i vide da to nije u redu, ali ostaju i dalje. Da. Jer im je to interes. Da. Hvala vam puno. Eto, prijatno viđenje. Prijatno. Eto, da. Ili ćemo se uklopimo u ovu izbornu, još jednu izbornu podmetačinu, onako kako smo, vidim, mnogi naseli na još jednu posetu u Moskvi predizbornu, a nije nego kako se to baš sve slučajno poklopi, kao pozva ga Putin da mu kaže šta treba da radi, nije nego. Dakle, ili ćemo nešto od toga, ili ćemo tog dana da im kažemo šta mislimo o nameštenim izborima u porobljenoj zemlji, onako većinski, sa višemilionskom većinom koja se je dozvala pameti. Uostalom, šta reći o ovolikom interesovanju za zakon o rodnoj ravnopravnosti, koja je pokazala nerodna, a i tekako kao takva favorizovana, mimo svakog i zakona i ustava, Ana Brnabić. Kaže ona ovako, ne možemo biti kao neke vlade u prošlosti koje, a ja sam toliko puta govorila o tome, koje donose zakon koji je BMW, a u stvarnosti, pored tog zakona koji je BMW, vozimo Fiću. Koja je to simbolika. To je rekla Ana Brnabić, predsednica Vlade Srbije, više ne znam ko je šta ovde, dobro. Njoj se baš žuri da legalizuje sebe u toj ravnopravnosti, sebe i dragu joj. Ona je taj Fića koji želi da izvanično bude BMW, a njena draga je taj BMW koji je toliko zlostavljen u Srbiji da su morale zajedno da krenu u ovaj gej pokret da bi se oslobodile, a ona je toliko zlostavljena da već 10 godina nesmetano zauzima radno mesto na kliničkom centru, možda nekom ko nije to što ona jeste ili ko jeste to što ona nije i koji je onako ekspeditivno izvezen u Nemačku pa neka tamo leči narod srpski, pretpostavljam da nije nego. A nas će da leče ove gej neravnopravne. Naravno, predlagač ovog zakona je, čujte vi, ko bi drugi bio nego onaj sekač hrasta srpskog, dakle Mihajlovićka, koja bi pristala i na rod amebe, samo da i dalje može da kupuje one skupe firmirane gaće o trošku budžeta Srbije, a baš bi bilo zanimljivo znati, evo živo me zanima, da li su joj te gaće bile ženske, muške ili neke amebijanske, ko zna. Sve je moguće kod takvih mediokriteta. Eto, govorimo danas na teme koje i tekako potvrđuju osjećaj svakog ko ne manta televizor da je Srbija okupirana zemlja. Pa da skrenemo i bukvalno,
ponavljam, bukvalno pažnju na bukvalnu grešku, utvrdi da Kosovo jeste okupirano, a Srbija nije. Kako je to moguće da je deo Srbije okupiran, a Srbija slobodna zemlja na brdovitom Balkanu, kojom vladaju naprednjaci i dosovci uz pomoć televizora? Eto, kad mi to neko objasni, pristaću i da razmišljam na tu temu. Za sada, kad mi je takva i uopšte konstelacija neobjašnjiva, okupacija čitave Srbije je toliko očigledna da je glupo i razmišljajući o bilo kakvoj slobodi na bilo kom delu srpske teritorije, argument da su krivi samo namesnici okupatora može da stoji, ali ništa ne znači, dakle i oni padaju i taj argument se ruši, jer smeniš jednog namesteti drugog. I ko je vajda od takvog shvatanja slobode, osim zamajavanja da je kriv narod što ne glasa za nekog ko nije Vučić? Pa je i cilj ovakvih zamajavanja da nas vrate u taj zamajac po Srbiji, pa da tako zamajani glasamo sad za Vučića, sad za Đilasa, sad za ovog, sad za onog. I maju nas, maju i prođe život, što reče onaj Miladin Ćulavić, prođe život kao trešnje. A na globalnom planu, evo već se pri kraju smo današnje emisije, jer kako ne znam da li rekoh, ali od danas pa nadalje naše emisije traju do 15 časova ili ti do 3 sata popodne. Na globalnom planu, ovom evropskom, sve ide u prilog politike koja se vodi protiv Srbije. Pojavi se tako neki Martin Schulz i nalupeta se za sve pare što ih prima u toj evropskoj vršušci. Pa evo, pošto nam vreme ističe, da i to kažem pre nego što se rastanemo za danas. Da, on je poznat po prozivkama Silvija Berlusconija, tog simpatičnog Italijančića, mislim simpatičnog kad se ovako pravi duhovit. Ali šta stoji za te duhovitosti, to već svi znamo. Dakle, kad mu je taj italijanski premijer predložio da igra ulogu Capoa u nekom filmu o koncentracionim logorima, sad nam je sve jasno o kakvom se Martinu Schulzu radi. Piše Martin, ali piše i Schulz, tako. Pa tako svako malo isto ta istrčava onom izjavom o međusobnom priznanju Beograda i Prištine kao uslovu za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Mislim, ono, uskačeš u provaliju, pa ti još daju i uslov za to uskakanje, uskakakivanje, što bi rekli. I eto, taj Martin Schulz, zbog čega ga ističem kad je reč o globalnom planu, je taj što gura tu priču o formiranju Sjedinjenih evropskih država i istu objašnjava na sve moguće načine, a baš ta priča objašnjava i zašto su im, pored ovih, svih ovih razgradnji srpskog društva, potrebni i milioni migranata da ih ovako gurnu u Evropu. Cilj je naravno jasan i tek kako je u vezi sa težnjama obespoljavanja srpskog društva. Dakle, ne samo ukidanje polova kao rak ranu za srpsko društvo, nego i nacionalno razbijanje tako što će se na ovom prostoru napraviti takva mešavina rasa da to više ne bi ni moglo jednim imenom da se nazove, a naravno to jeste uslov da takozvane elite belosvetske uspešno sprovedu ovu nadnacionalnu politiku. Ova nadpolna je samo uvod u taj finalni cilj, a mi, šta ćemo mi da preduzmemo povodom toga, hoćemo li da rizikujemo još jednom na izborima ili ćemo svima njima da uputimo pravu poruku, to je ono što svako od nas mora da odluči, od te odluke zavisi i hoćemo li posle ovih izbora opet da pričamo priču o tome ko nam je kriv, a da mi ne budemo slučajno i sami krivi za sve, pa evo, da ne bi ja bila kriva i za prekoračenje ovog termina. Za kraj našeg današnjeg druženja imam jedno pitanje, nije nagradno, ali pitanje jeste. Eto, molila bih svakog da mi kaže, ko zna naravno, kako je to zanimanje asistent menadžera bušenja? Eto, ne znam ni, ne znam ni sal. Čovjek se zove Igor Milosavljević i potpisan je kao asistent menadžera bušenja. Na televizoru ga tako potpisali. I tako, ako neko zna, neka rešava ovu trilemu za Boga miloga, jer ako je on asistent, logično je da postoji i menadžer bušenja u toj specifikaciji zanimanja, pa da sve ovo uklopimo u menadžera fontane i ostale naprednjačke platne spiskove, čisto da pojasnimo zašto mi to glasamo danas, sutra, a možda i ne. Da, možda ne.
Slobodan Cojić nam je poslao pozdrav Slobodan, a on je Slobodan, nije pozdrav Slobodan, nego je on Slobodan. Kaže, eto, angažovanje Srba za Slobodarsku partiju u Austriji trebalo bi da bude nagrađeno, obećanje ako budu prvi da će anulirati nezavisnost Kosova. Nažalost, možda kod sledećih izbora u ovom slučaju, ako ministarstvo spoljnih poslova bude u njihovoj nadležnosti, povući će ambasador Austrije iz Prištine. E pa vidjet ćemo da li će ispuniti obećanje, kaže Slobodan Cojić. Pa eto, i to ćemo vidjeti, mada ja ne znam, ne sjećam se kad mi je zadnji put neko ispunio neko obećanje, osim ovo što mi je dao Sale obećanje da će da me isključi ako ne prekinem na vreme. Pozdrav, svako dobro, čujemo se sutra, nadam se da je pozdrav bar ušao u program.